Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video Nedeljni ručkovi. Ja se trudim da vam zaista pokažem različite recepte i da se oni ne ponavljaju, tako i ovog puta. I ovo je neki recept kojim smo mi zaista svi bili oduševljeni. Kao što vidite, prvo sam iseckala bili crni luk i ovo mi je smesa koja vam treba praktično da napravite prvo ćufte. Ja sam koristila 500 g junećeg mlevenog mesa, ali mislim da je možda bolje da koristite mešavinu svinjskog junećeg jer onako bude sočnije meso. Šargaribu sam takođe iseckala, to je nešto da kažem što ja na uobičajeni način pravim, odnosno kad pravim ćufte uvek ih ovako pravim. I jedino što nekad dodam, a ovoga puta nisam, paradajz pelat, zato što mi onako budu da kažem još softnije ćufte, ali ovog puta nisam htela, vidjet ćete i zašto. U ovu smesu dodam dva jaja obavezno, posolim, stavim slatke paprike i dve kašike pavlake. Znači, ako niste probali ovu varijantu s pavlakom, obavezno probajte, ćufte budu mnogo, mnogo dobre. I ovoga puta sam dodala u ovu smesu još i prezlu kada sam umesila rukama, da bi onako bile čvršće ćufte. Mada to kažem, kada pravim obične ćufte, ne radim, jedino ih onako pripazim pri okretanju, eto da se ne bi raspadale, ali u principu ne volim da budu suve. Sada sam stavila vodu za kocku supe, vi možete koristiti bujon koji želite, da li pileći, ja sam koristila neki vegetarijanski, samo povrtni, jer nisam imala domaću supu, koliko imate odlično. I ćufte male pravite, odnosno po želji kolike hoćete. I za početak onako ih samo okrenete da one porumene sa svih strana. Tako da u prvom delu sam, da kažem, napravila manji broj kako bi moglo onako da ih okrenem. Ovo obavezno radite na blagoj vatri, znači one ne treba do kraja da vam se sad prvo ispeku, već kažem tek da dobiju onako zlatkastu boju sa svih strana i potom slobodno možete da nagurate kao ja ovako, da ih stisnete što više, uopšte ne smeta. Kažem ponovo, sve ovo radite na bukvalno najnižoj temperaturi zato što je potrebno da se duže vreme dinstaju. I sada ćete vidjeti, evo, kao što vidite, kako sam ih zgusnula da bi mogle sve da stanu. I onda ih potom ostavite neko vreme, nekih pa 15 minuta. Zatim prelijete sa dve šolje mleka i dve šolje ovog bujona. Ostavite sve to da provri, onako vidjet ćete sada kako će, evo, da uvri mleko sa ovom supom. I onako, da kažem, poprilično će se smanjiti količina, posolite, pobiberite, možete dodati šta god želite još od začina i ovo ostavite sada ovako da se krčka i kuva. A u drugoj šerpi skuvate po želji testeninu koju volite, ja uvek koristim ove spirale, to mi onako najlepše. Kada su kuvane, odsedite i ubacite ovako u tiganj, ostavite bukvalno još 2-3 minuta samo na vatri, a potom isključite škoret, poklopite i ostavite ih na toplom, odnosno na toploj ringli, a da, prelila sam ih još palogom za kuvanje, da ove spirale onako dobro upiju, ne možete shvatiti znači koliko je jelo dobro. Ovo sada pravim humus i ono što vam je potrebno jeste pečene leblebije koje ćete skuvati, odnosno ostaviti da provre. A sada seckam paradajz i beli luk koji ću ovako sada da ispečem, da kažem, u tepsi na 200 stepeni. Poređam samo beli luk paradajz, šta sam uradila, posolila, prelila maslinovim uljem i limunom i ostavila da se onako jedno desetak minuta ispeče u rirni. Leblebije kad su gotove, sklonim ih sa vatre. Inače, ovaj humus sam pravila prvi put i bilo bi mnogo bolje da sam ovo radila u blenderu, ali pošto kažem nisam znala kako ceo proces ide, radila sam zaista polako i pažljivo dodavajući ovu vodu leblebija u kojoj su se kuvale, jer kažem nemam iskustva i nisam znala tačno kako to ide.
Sad u ovu smesu je potrebno da dodate i ovaj luk, samo dobro da ga izvadite iz ove ljuske, znači da ljuska ne ide, i paradajz isto kad budete to radili, evo vidite ovu ljusku skinete sa strane i sve to sameljete sa ovim leblebijama. Dodate još čašu soka od jednog limuna. I meni, pošto se nije dovoljno osjećao bijeli luk, ja sam dodala i granule bijelog luka jer one imaju onako dosta jači ukus. I sve u svemu bilo je to super, dodala sam da i maslinovo ulje, ali nije bilo onako kremasto kao pravi humus, nego više kašasto, eto, to mislim da je najbolji izraz, mada smo mi pojeli u roku od 2-3 dana cijelu smesu, naravno držite samo u frižideru, i poslala sam ljutom tucenom malevom paprikom. E, ovo je sad nešto drugo, volim da koristim u ovo, da kažem, proleće što više povrća. Tako da tamo u jednoj čini imam brokoli, karfiol i šargarepu, a u drugu sam iseckala tikvicu i sečem šampinjone. Vodu sam stavila da mi provri i uglavnom kad voda provri ja skuvam ono veće povrće nekih 5 minuta onako da omekšaju, a tikvice i šampinjone ću izdinstati na maslinovom ulju u tiganju. Uglavnom gledam da se krčka, da kažem, u svom soku, jer tikvice svakako puste vodu kad se posole, a puste i šampinjoni. Tako da nisam dodavala nikakvu tečnost. Evo, sad ćete vidjeti. Zagrijem ulje, dodam tikvice, šampinjone i sve to poklopim. Prvo, naravno, promešam, posolim i, kažem, poklopim da se to dinsta. Kao što vidite, tečnost je isparila, lepo su se onako, dobile su lepu zlatnu boju, i povrće sam provjerila, kuvano je, što je super. I sada ću dodati u ovaj tiganj to povrće. Naravno, samo procjedite. Sve u svemu, ne treba vam zaista puno vremena, nekih 20 minuta maksimum, a ovo je jedno jelo da bez mesa, eto. Dodala sam kukuruz, šećerac, posolila, paradajz pelat, to znači dodajem skoro na samom kraju, i sušeni paradajz, njega dodam kad god kad imam, u svako jelo super mi se slaže. Zatim sam dodala kurkumu, kari, džumbir, bosiljak, origano, znači šta god želite od začina, dobrodošlo je. A pored toga sada pravim klasičnu čorbu od brokolija, karfiola i šargarepe. Znači, ovo je jedno lagano jelo gdje samo posolim, bukvalno ostavim 5 minuta da to sve, da kažem, prokuva, onako malo mekša, ne puno, i potom samo ovako štapnim mikserom izblendiram dobro da mi bude kremasta, znači da nema mrvica, da bude baš krem. Stavim samo pavlaku za kuvanje, dodam malo po želji i to je super. Znači, nema zapreške, nema ničeg, jako lagano jelo, pogotovo odlično za ovo doba godine, a zasiti. E, ovo je neko jelo koje sam, opet da kažem, prvi put pravila. U pitanju je povrće s mesom. Ponovo na standardan način, bijeli crni luk, izdinstan, prvo ga sameljem pa je izdinstan. Tamo mi je mladi luk, ali su mi potrebna samo pera mladog luka, i to sam prvo, da kažem, trebala da iseckam, ali ajde, sada nema veze. Pored toga seckam paradajz šargarepu, paradajz sam prvo samo jedan upotrebila, pa sam skapirala da mi je malo, poslije ćete vidjeti, dodat ću ga još. Kada se bijeli crni luk onako izdinstao malo, dodala sam pera još od mladog luka i ostavila, opet da kažem, malo da puste onako miris boju. Potom sam dodala šargarepu, ostavila sam i na šporetu isto tako na vatri malo da omekša, potom sam dodala i paradajz. Ovo je inače sve mnogo lakše ukoliko imate neki pekač koji sme i na vatru i u rirnu, jer sad ćete vidjeti zbog čega. To sam sve posolila i potom sam koristila batak i nadbatak koji sam zalila onako, da kažem, lepom maslinovim uljem, posolila, dodala slatke aleve paprike. Sada, ovo bi isto možda bilo mnogo bolje da ste mogli, mislim, možete čak i preko noći, jel, da ostavite u pacu, ništa ne fali, ali ja nisam imala vremena, žurila sam, tako da sam, eto, bukvalno 5 minuta ovo meso tako samo malo stavila sosa preko njega. I potom gledala samo da zapeče se ovako na ringli,
kada se to desilo, vidjeli ste, dodala sam maslinovo ulje, vodu i sve ide u rirnu da se dalje peče kako izgleda, evo vidite. I potom pravim grašak, njega uvijek pravim na isti način, znači koristim ponovo bijeli crni luk, ja uvijek koristim, to već znate, jako puno luka u svakom jelu. Također opet ovdje mi trebaju pera mladog luka, gdje prvo izdinstam bijeli crni, dodam pera i poslije toga samo na vodi posolim, da naravno stavim grašak i dalje je sve lako. Tako da to bi bilo sve za ovu nedjelju, nadam se da vam se ovaj video dopao, ukoliko jeste ne zaboravite da ga lajkujete kao i da se subscribeujete na moj YouTube kanal, zapratite moj Instagram profil. Ljubim vas sve puno, prijatno i vidimo se u nekom drugom videu.